Aleksandar Nacko, trener ovih dečaka koji su osvojili prvo mesto, ono što je važnije od pehara i prvog mesta, to je da su uspostavili dobar rad, da su vaše deca disciplinovana, da ima talentovane dece i da je ovo u stvari ulaganje u njihovu budućnost. Prvo, jako mi je drago što vidim da je ove godine ovo takmičenje na mnogo većem nivou nego ranijih i medijski je propraćeno, znatno je bolja organizacija, znatno su bolji uslovi za igru. Ja bih se zahvalio i vama kao, čini mi se, čoveku koji je godinama u fudbalu i zna da osjeti koliko je za ove klince bitno da ih propratimo u tom njihovom početnom uzrastu, a meni je kao treneru fudbalskog kluba Balkanski i njegove akademije pre svega cilj da okupimo najbolje dečake iz celog regiona, bez obzira da li se oni zvali Radnički iz Pirota ili Balkanski. Čini mi se da konačno treba da shvatimo... To će u jednom trenutku da, najmanje biti da, važno, bravo. Čini mi se da moramo konačno da shvatimo da samo najkvalitetniji treneri, najkvalitetniji klinci okupljeni u jednu ekipu mogu da budu konkurentni za ovaj deo Srbije, čini mi se i za celu Srbiju. Ja sam to shvatio na vreme, ne znam da li će shvatiti ovde u Pirotu. Nadam se da hoće. Nama su vrata širom otvorena. Drago nam je na gostoljubivosti. Drago mi je zaista što smo ove godine dokazali da smo najbolji, a trudit ćemo se da ćemo narednih godina to i ostati. Poruka je tu mnogo šira. Da ova deca budu dobri ljudi, da se druže, da poštuju jedni druge. I svega toga će izaći ono što je. Neki od njih će praviti fudbalske karijere, ali je dobro da se štite drugih poroka i da budu dobra deca. Tako je, pa pogledajte samo ovu lepotu ovde, radost koju klinci imaju sad da igraju oko pehara, zaista, meni je ovo najveća nagrada za ne znam koliko godina, verovatno mnogi od njih neće biti fudbaleri, ali svako od njih se siguran sjeća će se ovih momenata ovde u Pirotu.